Ai, hoje eu vou ter que ir pra uma cinética. Comendo só com a piscina, só na piscina. Hoje tem 18 na piscina. Ai, tu. Ai, tu. Ai, tu. Ai. O, dok začas tu ispred. Gdje? Tu ispred začas. Hajde vam kraj ljudi. Svi majke su iz kraja. Ja si iz upavuta. Inače, ovdje se laks. Dobro, ja kraj majka. Ja rozim. A ono što mi sestra ne mora s njim djelove. Tako da imam pri. Imam ga dejka. Da sam njim dejka. Gdje? Gdje si, deda? Šta je to? Ništa. Ništa. Gdje, mama, da vidim. Ajde. Ne vidim. E, ne, baba. Ne vidim ja to ništa. A to, ko je to tu? Je to Lazar? Ja, djed. A? A da vidim nešto, ne vidim u pričku. Pa sunce je. A, na... No, ođe, ulaz. Vidim nešto radiš, pa šta radiš, ne znam. Ajmo ono u trupuću. Neće, ja ću hodit. A? Hodit ću ispred. Ne vidim u kuću kako je, nu. Eto vidim šta tu, nu. Eto radiš ti tu. Ništa. Šta vidim? Ko je ovo hoće? Ti. Pa to sad ti uključuje da snimaš, jeli? A jebi. Šta? Ajde vezmo bajk, a ne. Ja spašću. Spašću mi tako, neću. Laba desna. Jo, kopa. Tako. E, ga neka jori. I šta ćemo da radimo? Pravi, bacimo u mutku. Gdje? Na to koliko ja mogu da zakljačim. Vodu. Haos. Evo, gledajte mutku. Evo. I haos. Ali dalje sam ga mislila, sam uspavao. E, da nastavimo, a nešto sad to ne izaš. E, ljudi, vidite ovo kada se ja penjem. Vidite koliki sam. Evo, klac, klac. Klac, klac, klac. Nije problem. Antoksida. Antoksida. Šta ćemo tu da nam radimo, ja već sam sve za ono nema što. Ajde, ovdje ću da idem. Ajde, za ne luka. Za ne
давайте брати здачу. А спать нам на балкон. Хочу трошки.